Berzovac. Dobar drug ti vredi više. Dobar drug ti vredi više i od sunca i od kiše. I od šume i od hleba dobar drug ti uvek treba. Kad naiđu brige mnoge, nema leka osim sloge. I u dobru i u bedi, drugarstvo ti zlata vredi. Ako imaš dobrog druga, nevolje će brzo proći. Kad naiđu bolest tuga, bez poziva drug će doći. Drug će uvek naći reći da to je tuge zaleči.